Dobro veče, dobrodošli u Podatak Plus. Videli ste najavu. U Nišu danas predstavljena publikacija Nova ekonomska diplomatija. Izgleda da se diplomatija politička nekako ne pokazuje baš u najboljem svetlu. Sad imamo na sceni novu ekonomsku diplomatiju. Večeras ćemo pričati o tome koliko mi zapravo znamo šta je ekonomska diplomatija, koliko se razlikuje od one političke i zašto su se autori projekta odlučili da u nekoliko gradova u Srbiji predstave ovu publikaciju. Večeras o ovoj i čitavoj toj ekonomskoj lepezi razgovaramo sa našim i vašim gošćama. Ja ću krenuti kako naše gošće sede ovde kod nas u studiju. Mirjana Prljević, autor projekta i međunarodni generalni sekretar asocijacije NVO Jugoistočne Evrope CIVIS. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala. Jelena Marjanović, pomoćnica ministra za ekonomiju i regionalni razvoj. Dobroveče vama, dobrodošli. Vi ste usko specijalizovani baš za ekonomiju. Jeste, ja sam pomoćnik ministra nadležna za bilateralnu ekonomsku saradnju i za mrežu ekonomskih diplomata, za novu ekonomsku diplomatiju. I Bojana Mazarak-Popović, generalni sekretar asocijacije NVO Jugoistočne Evrope, CIVIS. Dobroveče, Bojana. Dobrodošli. Da krenemo od ovog projekta. Mirjana, vi ste autor ove nove ekonomske diplomatije. Danas na predstavljanju ste rekli da nekako ne znamo baš mnogo šta je ta nova ekonomska diplomatija. Rekoh na početku, ova politička treba da nas predstavi u političkom svetlu, a ova ekonomska diplomatija nova šta nam nosi? Ona nosi ostvarivanje ekonomskih ciljeva diplomatskim putem, ali ne uvek uz instrumentari ekonomski. To je jako važno naglasiti jer globalizacija i proces globalizacije širom planete doveo do toga da danas postoji nova ekonomska diplomatija. Ono što je novo u njoj i ono što zaista daje taj epitet nove, jesu novi akteri koji su se pojavili, a to su civilno društvo i to je biznis. Znači, u današnjoj ekonomskoj politici koju sprovodi jedna vlada ili država, moraju da se usliše glasovi i stavovi i ekonomske diplomatije, znači kod civilnog društva i ekonomske diplomatije u onom delu koje diktira biznis. Kako to nama ide sada u ovom trenutku? Od 2007. smo dobili zakon, vi ćete reći da ja ne bih pogrešila. Zakon o ministarstvima kojim je Ministarstvo ekonomije i regionalnog razvoja postalo nadležno za delegiranje ekonomskih diplomata u našu mrežu diplomatsko-konzularnih predstavništava u svetu. I kako smo se pokazali do sada? U 28 predstavništava imamo... Jeste, imamo 28 ekonomskih diplomata u svetu. Imamo ih u zemljama Zapadne Evrope, odakle do sada imamo najveći priliv stranih investicija, naravno i najživlju trgovinsku saradnju. Imamo ih u regionu koje su također nama u zemljama CEFTA, tako da kažem, sporazuma, već je to poznato kao termin, koje su nama jako važna izvozna tržišta i to su jedina tržišta praktično gde mi ostvarujemo suficit i imamo ekonomske diplomate ili ekonomske savjetnike, kako ih mi zovemo, kako je njihova, tako da kažem, pozicija u okviru diplomatskih zvanja. Imamo u zemljama, dalekim zemljama koje tek treba obrađivati i unaprediti tu saradnju i pokrenuti je. To su veoma moćne zemlje ekonomski. Zemlje su Japan, Kina, Sjedinjene Američke Države, Kanada. Znači, tu tek treba upornim radom početi i otvarati prostor i za naše firme i objasniti šta je Srbija, šta može u ovom trenutku, da je ona povoljan i poželjan ekonomski partner, ne bi li zaista se bolje pozicionirali na tim tržištima, privukli investitore, stvarili prostor za naš izvoz. Znači, to je jedan vrlo kompleks zadatak. A kakva je uloga civilnog sektora u cijeloj ovoj priči? Pa uloga civilnog sektora je veoma bitna. Kao što je rekla koleginica Mirjana, to je sada jedan od stubova prosto u toj diplomatiji, javnoj diplomatiji. I asocijacija CIVIS je videla šansu da kroz jedan ovakav projekat, gde u stvari imamo jedno partnerstvo na delu između vladinog i nevladinog sektora, mi uradimo nešto dobro, da informišemo, da obrazujemo, edukujemo i zato je baš i inicijativa naša bila sa naše strane. Ponudili smo Ministarstvu ekonomije i regionalnog razvoja, odnosno gospođo Marjanović, da uradimo jednu ovakvu publikaciju i da je prezentujemo, ali ne samo u medija centrima, na televiziji ili u privrednim komorama, već i na fakultetima, jer i to je civilno društvo, u stvari. Da, ovo je svakako jedna od važnih stavki. Kako kažete, posledice globalizacije, je li tako?
globalnih procesa na planetu. Globalnih procesa. Koliko smo spremni da se suočimo s tim? Je li moguće odupreti se tome ili ne? Nije moguće odupreti se. Ako hoćete, u krajnjoj liniji dobijat ćete samo vi onda negativne, ili kažem, korake unazad, što mislim da smo već kroz neki socijalizam i marksizam već diplomirali valjda na našem sistemu. Elem, mislim da je jako važno održavati korak. Vi ne morate da slušate sve obrasce ili formule koje je neko drugi primjenjivao, nego hajde da mi vidimo kako novu ekonomsku diplomatiju u njenoj suštini, da primenimo na situaciju, sistem i sve ono što nosi, da kažem, ono što se zove Republika Srbija. Kako? Kako? Tako lepo. Evo, mi smo krenuli sa mrežom ekonomskih savjetnika, odnosno Ministarstva za ekonomiju i regionalni razvoj. Ja sam skrenula pažnju, znači tome ima negde nepune 2 godine, da mi u stvari nedovoljno znamo na svim nivoima u tome i da treba da iniciramo jedan integralni pristup. Integralni u delu kreiranja sistema ekonomske diplomatije. Znači, mi u današnje vreme, u ovom trenutku, nemamo sistem ekonomske diplomatije. Ako vas nešto može utešiti, mogu samo da kažem da je zemlja Srbija prva uopšte u ovom regionu koja je krenula i sa mrežom ekonomskih diplomata, tako da danas Hrvatska i takako čeka ovu knjigu da bi primijenila pozitivne iskustva kojima smo mi pokrenuli priču. Slovenci? Slovenci, pola pola. Oni su oduvek bila posebna priča. To su ljudi koji su jako fokusirani na razvoj svoje sopstvene zemlje. Srbija uopšte nije slična Sloveniji. Znači, mi opet, kao što rekoh, možemo primjenjivati pozitivne iskustva tih zemalja. Slovenija jeste dobar prijatelj i jeste prijateljska zemlja, mislim, u smislu da želi da podeli sa nama njihova iskustva. Ali je Slovenija ipak članica Europske unije. Krenulo je to mnogo ranije, ali pitanje koliko je ona danas u ovom vremenu krize trpi u sistemskom smislu u odnosu na ono što je mogla kada je bila nezavisno, odnosno kada je izašla iz sistema bivše Jugoslavije. A koji je zadatak, dakle, to bi bilo pitanje za vas dve, koji je zadatak diplomatskog ekonomskog diplomate? Kada se nađe negde u nekoj od tih 28 stranih zemalja, šta je njemu činiti da najbolje predstavi Srbiju? Tako, znači, uopšteno govoreći, njegov zadatak je to unapređenje te ekonomske saradnje Srbije sa tom konkretnom zemljom. Ali to je, tako da kažem, vrlo široka lepeza. Znači, možemo govoriti o institucionalnoj saradnji između vlade Srbije, različitih ministarstava ili ekonomska saradnja na širok kontekst. Jer nije to samo investicije ili trgovina, to je i poljoprivreda, infrastruktura, energetika, sve su to, tako da kažem, sve je to povezano i sve je to praktično privreda ili ekonomija jedne zemlje. Znači, njegov je zadatak unapređenje institucionalne saradnje, traženje tih nekih mogućih projekata za saradnju. Također mora se i zakonski okvir putem bilateralnih sporazuma zaokružiti da bismo mogli sarađivati tako da oni učestvuju i u iniciranju i u pregovorima i sporazumu o ekonomskoj i trgovinskoj saradnji, spoljnoj trgovini, sporazumima podsticaju zaštiti ulaganja, sporazumima, znači također, tako da kažem, iniciraju, podržavaju, učestvuju i u ostalim sporazumima iz ostalih sektora. Dakle, to je njihov zadatak. A kako su se pokazali u ovih 28 zemalja? Nije to samo njihov zadatak. Njihov zadatak je to, sad sam vam samo rekla, tako kažem, u institucionalnoj saradnji. Također, to je organizacija visokih poseta od predsjednika, premijera, raznih ministara, organizacija tih poslovnih forumima. E sad, tu se povezuje sa ovim drugim delom njihovog, tako da kažem, njihovih zadataka koji su upućeni više ka privredi te konkretne zemlje, ka asocijacijama privrednika, sa konkretnim kompanijama u te zemlje, bilo da se radi u ciljanju na mogućeg investitora za Srbiju, bilo da se radi o traženju kontakta za nekog našeg izvoznika ili za neku našu firmu koja traži strateškog partnera, ne bi li, ako da kažem, poboljšala svoju situaciju u zemlji u smislu povećanja kapitala, nove tehnologije koje omogućava bolji, kvalitetniji, konkurentniji proizvod, proizvod koji može da izađe konkurentno na to zahtevno inostrano tržište. A kako su se pokazali do sad u ovih 28 zemalja naši? Pa, ja bih rekla, sudeći po informacijama koje dobijemo, znači i od naše privrede i od stranih partnera, čak institucije i naših strani, da su oni u najvećem delu vrlo uspešno uradili svoj zadatak. To znači šta? Ali imajući u vidu prvo, znači da je vreme vrlo kratko, zakon je bio 2007. ali oni su praktično delegirani i otišli na zadatak posle sveobuhvatnih priprema tek tokom 2010. Znači praktično oni su imali jednu punu godinu 2011. i deo 2010. da
počnu da ostvaruju te rezultate, da se tamo pozicioniraju, da su najčešće krenuli od nule, znači od par vizit karti možda nekih kompanija ili kontakta u nekom ministarstvu koje je bitno, tako da kažem, za ekonomsku saradnju. Znači, prvo je trebalo uspostaviti te prave kontakte, težak početak, ali možemo reći da sada već rezultate imamo i u domenu privlačenja stranih investicija. Vi nemate praktično ni jednu investiciju koja je ostvarena recimo tokom ovih zadnjih godina i po dana i realizovan u Srbiji ili je recimo potpisan memorandum o saradnji, o početku te investicije ili početni sporazum, ne govorimo o realizaciji, za realizaciju treba puno vremena, da ekonomski savjetnici nisu učestvovali na neki način. Bilo direktnim pronalaženjem tog investitora ili pravih kontakata, bilo da su učestvovali u komunikaciji između, znači, relevantnih institucija u Srbiji koje su zadužene za tu realizaciju. Pretpostavljam da mora da postoji neka komunikacija gde država kaže potreba nam je ovaj sektor, ovaj segment. Idite u tom smeru, idite u ovom pravcu. Naravno. Tu treba povezati i Ministarstvo inostranih poslova. Da li imate tu vrstu saradnje? Kako to funkcioniše? Sa Ministarstvom spoljnih poslova imamo blisku saradnju, samim tim što su oni praktično deo samog diplomatskog predstavništva, strane ambasade ili konzulata Republike Srbije u tom konkretnom gradu, u konkretnoj zemlji. Kad oni stignu tamo, u kom smeru idu, na osnovu čega? Ovako, znači, pre svega oni nisu, tako da kažem, samostalni strelci. Znači, i ono što oni zapravo rade, uputstva koje dobijaju, koje su dobili, oni su prvo, znači, situacija u Srbiji ekonomska, politika vlade, oni moraju da budu upoznati sa tim i oni ne mogu da rade mimo toga. Znači, oni nisu svemogući i znači oni su samo deo velikog tima vlade i prate tu politiku vlade. Ako je, recimo, država rekla da hoće, recimo, Ministarstvo ekonomije, generalno to, tako da kažem, ideja da se razvije automobilska industrija u Srbiji. Znači, naravno, dovođenog Fijeta, ali i svih celog pratećeg, tako da kažem, celog klastera automobilske industrije, koje je to nama važno. Iako smo mi, smo baš zbog toga onda poslali ekonomskog savjetnika u centar Nemačke automobilske industrije, u konzulatu u Stuttgartu, da bi bio na terenu, tako da kažem, u blizini Nemačke automobilske industrije. Šta mislite, rezultat čega je dolazak Boscha u Srbiju? Rezultat uporednog rada između ostalog i ekonomskog savjetnika u Stuttgartu. Znači, oni nisu, kažem, sve mogući, zavise od politike vlade Srbije, šta se tu dešava, ali, znači, naravno... Znači, postoji koordinacija i već otprilike. Vratit ćemo se Nemcima kao nekome ko najviše ulaže u Srbiju, ali tako, njihove investicije su najveće u Srbiji, nisu? Austrijski i nemački. Pa sad, pošto imamo pojedinačne, recimo VIP koji je tu blizu milijardu, pa onda je to, tako da kažem, ukupno možda apsolutno broju samih investitora i samih kompanija nije najveći broj, ali možda u apsolutnom iznosu količine kapitala je najveći. Šta ste koristili za parametre da se napravi nova ekonomska diplomatija? Šta su bila vaše iskustva? Pa upravo identifikacija, percepcija onoga što u ovom zemlji nedostaje. Na prvom mestu, znači, pored neznanja u stručnom delu, toliko među medijima, toliko i među opšte kadrovima, kao što smo već rekli, zato ga i promovišemo na fakultetima. Znači, samu publikaciju smo doživjeli kao jedan disperzivni faktor koji treba svima nama da ukaže na ono što bi moglo da bude sutra buduća smernica. Treba sam samo da se okrenu na to, jer sam bila jedna od osoba koja je radila obuku tih ekonomskih diploma. Znači, pored svega ovoga što je gospođa Marjanović napomenula, jeste i činjenica da oni znaju kako se lobira. Znači, oni se uče veštini lobiranja. A ja te vam treba da pitam, je li postoje neke tajne veštine? Pa moraju da imaju, pazite, oni se upravo spremaju za tako nešto. Drugo, to su ljudi koji znaju da identifikuju mesta moći u tim zemljama. Znači, mesta gde se nalaze donosioci odluka. Nije to samo tako kao što određeni ovde takozvani ekspert, ja moram to da kažem, ovako bio je citat, pa danas u vreme kada postoji kompjuter i internet, nama ne trebaju ni ambasadori, a kamoli ekonomske diplomate. Znači, kad vi tako nešto čujete u dnevniku koji počinje u 19:30 na nacionalnoj televiziji, ja ne znam šta drugo nego da se zaista zaledimo takvog komentara. Znači, brutalni moramo biti prema sami sebi, realni do beskraja. Mi smo izgubili dve decenije. Ja sam osoba koja živi i radi u Francuskoj, znači u Parizu, koja radim od Kine do Afrike i apsolutno sam svesna do koje granice smo mi nepoznani sa inostranim investitorima. I zato sam dala punu podršku, znači, i formiranju inicijacije mreže ekonomskih savjetnika, ali isto tako i ovoj publikaciji,
Mi smo inače doneli 5 primjeraka koje ćemo vrlo rado podeliti osobama koje se javi, koje se zainteresuju ovu tematiku, a reći ću samo da imamo 5 uvodničara, između ostalog Vladimira Gligorovog, jednog od najvećih imena Evrope u delu zašto nam treba ekonomska diplomatija, gospodina Lopandića iz Ministarstva inostranih poslova na delu evropskih integracija, vašeg kolegu Zorana Stanovića, urednik na RTS Oku, kao jedan bitan pristup od strane medija, gospođu Jelena Marjanović kao ekonomije na delu i mene u delu strateškog pozicioniranja. A nakon toga zaista imate fantastične tekstove 15 odabranih ekonomskih savjetnika, s tim što je umjesto naslova odabrana jedna poslovica iz te zemlje, kako bi oni na najbolji mogući način zaista objasnili i pojasnili šta je ekonomska diplomatija u strani na toj zemlji. Šta smo mi sve izgubili od raspada SFRJ do danas s time što nismo formirali i što nismo dobili ekonomske diplomate na ovim našim prostorima? Mi smo ih imali. Prvo da bude jasno. Mi smo imali ekonomsku diplomatiju u okviru Ministarstva spoljnih poslova još iz vremena SFRJ. I u to vreme ta diplomatija je bila vrlo uspešna. Ali to je bilo jedno drugo vreme i druga ekonomija. Znači, uglavnom su naše kompanije bile, tako da kažem, državne. I država je onda pravila poslove na međudržavnom nivou. Tako su mnoge naše kompanije poznate, renomirane i dan danas dobijale poslove izgradnje raznih investicijnih radova na Bliskom istoku, Africi i Južnoj Americi. Naše velike kompanije spoljnotrgovinske, Genex, Ines i ostali su bili vrlo uspešni u plasiranju našeg izvoza. Također su bili i uvoznici. Međutim, vreme se promenilo, a mi u međuvremenu smo tu, ta reforma u tom delu naše, tako da kažem, diplomatske službe nije bila pravovremena. Znači, izgubili smo puno vremena i 90. i 2000. Da li država gubi i na političkom planu ako izgubi na ekonomskoj diplomatiji? Pa naravno da izgubi. I mnogo puta i sam predsjednik i ministar spoljnih poslova su rekli da je ekonomska diplomatija jedan od 4 spoljnopolitička prioriteta. Znači, osim Evropske unije, Kosova, regionalne saradnje, ekonomska diplomatija je danas, naravno, u današnje vreme pitanje svih pitanja. Mi smo politička pitanja rešili kako smo rešili, krenuli smo putem evropskih integracija, što je jako dobro, ali jednostavno moramo se uporno i veoma proaktivno baviti ekonomskom diplomatijom. Niko neće doći ovde sam tek tako. Znači, ali naravno, kažem, moram da ponovim da oni nisu sve mogući, da su oni samo deo tima, vlada donosi politiku i okruženje, odnosno, tako da kažem, kakvi su uslovi za poslovanje u Srbiji su dati. Oni to ne mogu promeniti, ali mogu kompetentno da odgovore na sva pitanja mogućih stranih partnera, bilo uvoznika, bilo mogućih investitora, mogu ih dobro povezati i taj početni, tako da kažem, kontakt i lični kontakt je vrlo važan za razliku od informacije koje možete pročitati na internetu. Jer mi ipak, deca idu u školu i ako ima sve na internetu, idemo kod lekara i ako ima imamo sve, tako da kažem, dijagnoze i terapije na internetu. Ipak je taj lični kontakt obavezan. Tako da, jednostavno kažem, oni se vrlo uporno i proaktivno time bave, imaju dobre komunikacione sposobnosti, prezentacione sposobnosti, oni su mobilni, oni se kreću, treba pristupiti, otići na vrata firmi, otići na vrata nekom udruženju, otići u neki drugi grad, na neki sajam, prezentirati Srbiju. Znači, to je vrlo kompleksan. Da pomogne sad civilni sektor kada se prave ti kontakti i da li vam se obraćaju kada je potrebno nekome pomoć? Ja mislim da oni u stvari više mogu nama da pomognu. Kao što smo sad videli na ovoj konferenciji za medije, javili su se ljudi koji su imali direktne koristi, koji su iz civilnog društva, koji su imali direktne koristi od ekonomskog savjetnika koji ih je u delu apliciranja za konkurse iz IPA programa povezivao, tražio strateške partnere, jer se je poznato je u stvari da za sve te prekogranično, recimo, saradnju, za sve te konkurse vi morate da imate partnera u zemlji koja je vaš sused ili u zemlji Evropske unije i tu je, recimo, naš taj ekonomski savjetnik također koristan. Znači, i u tom domenu. Jer ne samo što može civilno društvo da se poveže, već mogu da se povežu fakulteti, univerziteti, čak i firme. Imaju poverenje u civilni sektor?
i nevladine organizacije? Ja mislim da smo mi za sve ove godine povratili to poverenje. Od kako smo nule takođe krenuli, mislim da je ovo vreme bilo veoma onako, izazovno za nas, ali da je civilno društvo stalo na svoje noge i da ima sada razna strateška partnerstva, kako sa vladom, tako i sa medijima, tako i sa privredom. I što je dobro, treba svi da se integriramo, mislim, onako sinergiju jednu napravimo o kojoj mi stalno govorimo i mislim da je to budućnost u stvari. Da, evo ovaj naslov pokazali ste me, ekonomija nije sve, ali bez ekonomije sve je ništa. Ovo je jedna od onih poslovica koje ste spomenuli da je svako trebalo. Ja sam namjerno na to morala da vam ukažem iz prostog razloga da vidite kako razmišljaju Nemci. A ipak znamo da je Nemačka privreda danas i šta gospođa Merkelka radi kada ide u druge zemlje. Znate šta radi? Ne znate, vodi predsjednika privredne komore sa sobom. Ona ne ide bez svoje privrede. Danas je glas privrede i glas ekonomije ono što diktira političke pravce razvoja. Mislim, znajući tokove novca, morate da znate gde je onda politički uticaj. Činjenica da mi ovom knjigom hoćemo mnogo toga, jer prva karakteristika nove ekonomske diplomatije je višestepenost ili ti slojevitost njena. Znači, to znači šta? To znači upravo ovo što ste postavili koleginici Bojani pitanje. Znači, postoji više igrača. Ako vi niste dovoljno mudri da integrišete sve prednosti, odnosno sve pozitivne strane svih nas, onda gubite. Nećete biti dovoljno moćni. Prosto, malo pre sam i rekla i kako zaista... Kako su naši političari, moram sad da vas pitam, jesmo dovoljno mudri? Odnosno, da li su oni dovoljno mudri? Pa, mislim, bili su dovoljno mudri čim su prepoznali prvi u regionu da uopšte uspostavimo mrežu ekonomskih savjetnika. Znači, s te strane moram da im odam počasti i da kažem jeste, to je tačno. Ali, s druge strane, ne znam da li smo dovoljno mudri da istrajemo dugoročno. Ja kao osoba koja se bavi strateškim pozicioniranjem, poslovnom inteligencijom, uvek o tome govorim, ovde strategije su lista lepih želja. Mi nećemo listu lepih želja, mi smo se zaista ovdje udružili da ukažemo na to da prava strategija znači jasno definisanje načina i sredstava kako smo mi spremni da ostvarimo naše ciljeve. Znači sve dok mi ne vidimo ovdje koje su to načini i sredstva kako naša vlada misli to da uradi, a ne samo da kaže ja bih povećao stopu zaposlenosti, mi ćemo kreirati nova radna mjesta, mi ćemo povećati priliv stranih investicija. Ne, ja ne pitam to, ja pitam kako. Znači, u tom slučaju civilno društvo... Jel dobijete odgovore kad pitate kako? Kako od koga? Toliko i o mudrosti. Znači, parcijalna je nedovoljno zastupljena po meni i uz poštovanje osnovnog 3K pravila ekonomske diplomatije o kojoj mi govorimo u ovoj knjizi, a to je koordinacija, kooperacija i komunikacija, apsolutno bez sva ta tri, znači, objedinjena poštovanje tog pravila, uspeha nema. Znači, postoje pojedinačna, separatna primenjena, da kažem, pozitivna iskustva, ali nisam zadovoljna kako se to radi na nivou vlade, bar ja kao ekspert koji mogu to da kažem. Zato što nije dovoljno integrisan pristup. Upravo zato mi, i to smo im rekli. Šta kažu oni kada im vi to kažete? Pa evo, onda su rekli uradite vi nešto i mi smo rekli nema problema. Seli smo, uradili nešto. Mi ćemo nakon ovih 10 promocija u 5 gradova Srbije, znači 2 dnevno i na ekonomskom fakultetu tog grada i pri komorama, odnosno medija centrima, napraviti jedan siže od 2 do 3 lista A4 formata koji ćemo dati i predsjedniku države i svim ministrima i svim predsjednicima prirodnih komora i svim dekanima fakulteta koje uopšte ova materija interesuje, reći evo mi smo učinili prvi korak, hajde da vidimo šta je sljedeće i šta možemo zajedno da uradimo. Praktično baza treba da pritisne vrh da odradi posao kako treba, ako sam ja dobro razumela. Verujte kao i uvek kada je bilo koja promjena u pitanju. Naravno, idemo kratko samo na reklame pa nastavljamo razgovor sa našim gošćama. Ne manjajte kanal, budite uz Peticu i naravno podelit ćemo neke primjerke, ostavit ćete vaše brojeve telefona našem organizatoru reklame pa se ponovo vidimo. Poštovani građani, obaveštavamo vas da je uspostavljen jedinstveni birački spisak kao elektronska baza podataka. Molimo vas da u narednom periodu proverite da li ste upisani u birački spisak. Proveru možete obaviti slanjem besplatne SMS poruke na broj 2202 u kojoj ćete uneti izbori, razmak, jedinstveni matični broj ili putem interneta pristupom na portal www.državnauprava.gov.rs. Mogućnost da glasate van mesta prebivališta možete ostvariti obraćanjem opštinskoj upravi na čijoj teritoriji želite da glasate. Više ljudi danas nema posao. Još je teže u unutrašnjosti.
Imamo plan za pokretanje svih regiona. Već smo doveli Fiat u Kragujevac, Juru u Raču, Niš i Leskovac, Continental u Suboticu, Gorenje u Zaječar, Benetton u Niš, Panasonic u Svilajnac. A sada treba ukinuti brojne namete. Mala i srednja preduzeća PDV treba da plaćaju tek kada naplate robu. Vreme je za ravnomeran razvoj svih regiona. Ujedinjeni regioni Srbije. Jaki regioni. Jaka Srbija. Zagrizi bolje. Vraćamo se večeras Podatku Plus. Naše i vaše gošće Mirjana Prljević, autor projekta i međunarodni generalni sekretar Asocijacije MVO Jugoistočne Evrope Civis. Inače, podsjećam vas da je u pitanju projekat Nova ekonomska diplomatija. Zatim Jelena Marjanović, pomoćnica ministra za ekonomiju i regionalni razvoj. I Bojana Mazarak Popović, generalni sekretar Asocijacije MVO Jugoistočne Evrope Civis. Pričamo o novoj ekonomskoj diplomatiji i jedna informacija koja se pojavila prethodnih dana. Vojvodina je na četvrtom mestu kao regija koja je, recimo, najpoželjnija za investiranje. Šta mi možemo da naučimo od Vojvodine? Gospodin Novikov je u nekoliko navrata bio gost Televizije 5. On je sada u Briselu, je li tako? Jeste. U kancelariji. A šta mi možemo da naučimo od Vojvodine? Koliko oni primenjuju ovu novu ekonomsku diplomatiju? Pa ja, kao što sam rekla na početku naše priče, pre pauze, nisu ekonomski diplomate svemoguće. Jednostavno, oni su deo sistema i moraju da rade zajedno. Kad govorimo o Vojvodini, Vojvodina je uspela u tim nekim lokalnim zajednicama, u opštinama, da zaista stvori takve uslove koje su za moguće investitore vrlo prihvatljive. Govorimo i o infrastrukturi, i o radnoj snazi, znači govorimo o mogućim pristupu lokacijama. Govorimo o tako da kažem, saradljivosti samih lokalnih samouprava sa mogućim investitorima, kakvu im asistenciju dajemo, kakve uslove. Tako da oni su se sami dosta potrudili da nešto tu urade i da stvore te uslove koji su privlačni za strane investitori. 10% investicije koje uđu u Srbiju svake godine ode u Indiju. Gospodin Ješić to zaista radi na najbolji mogući način. Šta je to kod gospodina Ješića? Je li on sposoban, njegov tim? Je li on ima neki magični štapić? Šta se dešava s Indijom? Verovatno ima i dobar tim, verovatno ima i dobru strategiju, verovatno ima i dobre on same sposobnosti u komunikaciji sa ljudima da, tako da kažem, to plasira kao povoljnost. Ali ipak vrlo brzo se rasprši, tako da kažem, nisu to samo reči, to je zaista i konkretno. I zaista najbolji poziv i najbolji prijatelj primer daju upravo oni koji su već tu, koji su uspešni i koji dalje šire taj glas i tu reč da je tu nešto dobro i da se tu može dobro raditi. A koliko Nišu znači, dakle, Niš je među gradovima, ako se ne varam, krajem prošle godine, jedan od nekoliko gradova u Srbiji koji je dobio NALED-ov sertifikat. To znači da ima povoljnu klimu za investiranje. Jeste, to znači da ima povoljnu klimu. Jel koristi ništa dovoljno tu činjenicu i taj sertifikat? Pa mislim da je prethodnih ovih godina pokazao, odnosno ova investicija Jura, zatim nove investicije koje se najavljuju, Benetton takođe, da ima i on neki plan, strategiju kako da se razvije, što je dobro. Ja bih samo pomenula da je recimo NALED jedna organizacija koja je civilnog društva organizacija, ali koja objedinjuje recimo i privredu i državni sektor i civilni sektor u svim tim lokalnim zajednicama. I to je dobro i oni su došli do jedne ideje da sertifikuju gradove koji imaju tu povoljnu klimu kako bi poslali signal stranim investitorima da su to prosto lokacije gde je dobro odmah otići. I oni imaju recimo na aerodromu jednu reklamu o tome i to je dobro. I to je recimo dobar primer partnerstva civilnog društva sa ostalim sektorima. Mislim da je Niš to treba da iskoristi što bolje i da može da iskoristi, da ima šansu. Jel ima ljudi koji bi mogli da predstavljaju Niš? Mi imamo Nišliju, kako ste nam rekli, danas smo imali priliku da čujemo, Nišlija je... Evo, to ću ja reći, naš kolega, ekonomski savjetnik u Sofiji, je Sofija baš Nišlija i sticam okolnosti, danas smo mogli čuti i u medijacentru,
primere, tako da kažem, saradnje sa njim konkretno, čak i iz organizacije lokalnog razvoja, zatim evo firma... Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj. Zatim firma Magenta je došla da, tako kaže, da isto tako ne bi uspela da nađe pravog partnera i da plasira svoje proizvode bez značajne podrške u tom poduhvatu samog ekonomskog savjetnika. Imamo primjer, evo, Univerziteta u Nišu, Mašinskog fakulteta, profesor Milosavljević je također, tako kažem, ukazao na jedan opet specifičan rad ekonomskog savjetnika gde su sarađivali na realizaciji jednog projekta prekogranične saradnje. Znači, kao što sam i rekla u prvom delu, njihovi zadaci i aktivnosti su vrlo, vrlo široke i sigurno da imaju uspeh. Ali ja bih rekla, kad govorimo o gradu Nišu i doprinos gradu Nišu, naravno ne doprinosi samo naš kolega koji je tu u neposrednoj blizini, u Sofiji, nego i ostali ekonomski savjetnici se bave svim regionima. Naravno, i region Niša, koliko god, znači, plasiraju ga kao moguću investicionu destinaciju. I evo, upravo naša koleginica iz Beča radi sa firmom IMEX koja je u posljednjoj fazi pregovora sa gradom Nišu u pogledu... Da li se zna šta je sa IMEX-om? Ti pregovori traju poprilično dugo, tu su probijani svi rokovi. IMEX je... Ja ne bih znala sada da vam kažem, nisam ponela... Dakle, to je pitanje za ljudi iz kancelarije, iz Klera. Jeste, verovatno za njih, ali samo zašto sam to spomenula? Zato što da se zna da i ekonomska savjetnica iz Beča se bavi time, sa one strane, u domenu u kome ona može da se bavi i da održava, tako da kažem, taj i nivo komunikacije i da omogućava onu. Kompanija Vulkan planira da izmešti proizvodnju u Vulkan iz Niša. Vulkan je kompanija iz Partizanske, to je iz Slovačke. Time se bavio naš ekonomski savjetnik. To je jedna mala kompanija, 50 novih radnih mesta, ali svako radno mesto je danas važno, kao što smo tu videli. Tu bih voljela da stanemo na trenutak, da vas podsjetimo. Dakle, 4 knjige će podeliti naše gošće, 2963 petice i 2973 petice. Neće biti uključenje, ostavit ćete imena koleginici koja se bude javila, našoj sekretarici, odnosno organizatoru, i prvo četvoro koji budu bili najbrži dobit će knjige Nova ekonomska diplomatija. 50 novih radnih mesta, gde se sukobljava, da ne kažem sukobljava, a mogu i tako da kažem, naša iluzija da ćemo ponovo imati fabrike koje zapošljavaju 50, 60, 100 hiljada radnika, sa činjenicom da danas Jura zaposli 700 radnika, 1200. Mi smo živjeli u jednom drugom vremenu, u jednom drugom sistemu, kada smo imali gigante i sami znate sa ogromnim brojem radnika. I pretpostavljam, i na osnovu onoga što imamo kontakta sa našim gledalcima, sugrađanima, svi očekujemo da će ponovo dići neku fabriku gde će raditi 100.000 ljudi. Gde se sukobljava naša iluzija i realnost? Samo na jednom mestu gde nastaje iluzija gde mora da se razbija, to je u glavi. Činjenično stanje je da vi morate da se suočimo sa realnošću, ja sam to već jednom napomenula i mislim, zaista sam pristalica toga da Srbija shvati da je na istoj onoj planeti koja se zove Zemlja sa svim ostalim državama koji se na njoj nalaze. Činjenica da u današnje vreme imate nešto što se zove klasteri, a jako dobro znate o tome. Znači, udruživanje malih i srednjih preduzeća. Isto tako kada su velika preduzeća u pitanju, kada su počele korporacije ili multinacionalne kompanije da se kreiraju i kada je nova ekonomska diplomatija upravo sada uletela, da kažem, u tih poslednjih 15 do 20 godina u procese integrisanja. Jako je važno da se jedan budžet, odnosno neke kompanije, to zna svaki menadžer zaista na planeti, ono kad kažem efikasan i efektivan menadžer, znači oni koji zna kako se vodi biznis, da jednostavno veliki broj radnika, ako nije pametno, znači sinergetski uvezan, jeste veliko opterećenje za firmu. Samim tim, ono je bio, opet sam rekao, jedan sistem, socijalistički sistem, koji je možda na neki način i izvitoperio priču samoupravljanja, izvinjam se, znači samoupravljanje nije ništa tako loše bilo. Znači, ako smo mi zaista vlasnici, suštinski radnici tih sredstava, zašto da ne? Mi ćemo biti odgovorni. Međutim, ispostavilo se nakon toga, kao što znate, u razbijanju svega toga, da je na kraju ispala ničija, a ne svačija. Čim su takvi odnosi prema vlasništvu, vi zaista gubite realnu sliku i zato dolazi do iluzija. Znači, nema potrebe da mi imamo, ne znam, 10 kompanija u Srbiji koji će zapošljavati 50.000 radnika. Hajde da imamo 150 kompanija koje će zapošljavati po 1.000 radnika, pa će opet biti 150.000 radnika zaposlenih.
ali će oni mnogo efikasnije funkcionisati. Znači, dokazano je da sistemom veliki giganti jako teško opstaju, pogotovo kad nisu u teškoj industriji. E, tu dolazimo do problema koliko država pruža ne samo infrastrukturne uslove, već i sistemska rešenja da se što pre dođe do lokacijskih dozvola, na primjer, ili šta god građevinskih dozvola. Pretpostavljam da je to sistem koji takođe mora da se reši u jednom trenutku kako hoćemo investiti. To je dobro, zato što ste malo pre govorili o principu Vojvodine. Znači, Vojvodina je neko ko je na lokalu jako to dobro sredio sa lokalnim samoupravama. Nemojte očekivati, ja sam to rekla u Novom Pazaru, mi smo prošlog četvrtka bili tamo. Nemojte stalno očekivati da vam Beograd rešava sve. Hajde vi da vidite na regionu koja su efikasna rešenja, kako se može rešiti, pa dajte ta rešenja već gotova. Znači, samo na usaglašavanje i koordinaciju sa centrima, samim tim vi ćete dobiti ono što ste želeli. Centar će vam ukazati možda na neke nedostatke ili prednosti toga što jeste, poboljšati priču i imamo rešenje. Jer, znate zašto? Kad neko sedi samo u jednom delu ove zemlje Srbije, pa makar to bio Beograd, bez obzira da li je metropola, svetski grad i tako dalje, ne može da sagleda zaista svu problematiku koja se nalazi na svakom kvadratnom metru ove zemlje. Znači, činjenica je da mi zaista sistemski treba da radimo na boljoj koordinaciji, komunikaciji, kooperaciji, ali ne tako što to ide iz Beograda ka lokalu, nego i iz lokala ka Beogradu. I moram da pitam oko te regionalizacije. Dakle, pre svega, to pitanje može i vama da bude usmereno. Mnogo se priča o regionalizaciji i stalno se provuče pitanje da li regionalizacija znači deljenje jedne države i jedne teritorije. Videli smo kako je to rešeno u Evropi. Čuli smo da je Vojvodina jedna od četiri regije, dakle ne država, nego region koji je poželjan za investiranje. Izvinite se, čuli ste još nešto drugo od gospođe Marjanović malo pre, to je Bavarska. Ja sam neko ko je jako puno prisutan u Švajcarskoj, znači Švajcarska razvojna agencija upravo također zbog svojih jakih kantona, mislim, i prihvatila projekat da podupre, upravo da bi ona prenela, izvinjam se, pozitivne iskustva svojih kantona. Pa Bože moj, tamo postoje, znači, Italijani, Nemci, Francuzi, pa se svi tako dobro razumeju, zato što ima interes življenja u jednoj zemlji. I nikako nema problema. Ja ću vam reći, postoji jedan princip koji se zove princip supsidijarnosti. Znači, kada je regionalizacija u pitanju, princip supsidijarnosti, ako nije prisutan, vama regionalizacija propada. To znači šta? To znači šta? Vi ste na lokalu i vi delegirate svoja prava od dole ka gore, a ne obrnuto. Znači, od lokala ka centru. Znači, ako vi imate dobra rješenja i usklađujete, ili vi dajete glas, vi birate. Ne možete posle to da kažete, pa ja sam birao, ali sam se zafrknuo. Pa što nisi razmišljao kad si birao? Znači, hajde da završimo s tom iluzijom u glavi, da se suočimo sa izazovima i sa problematikom zemlje Srbije, da iz regiona idu rešenja, konstruktivna rešenja koja regulišu pitanje izazova na lokalu. Pa da onda kažemo, ok, ako nam nešto ne odgovara u centru, onda imamo zašto da se sukobimo. Jel nam u Srbiji smeta politika da rešimo problem na takav način? Ja mislim da ne smeta, samo mislim da smo mi pogrešno percepirali. Mi previše dajemo moći politici. Za nas u svetu politika, ja vam opet kažem, znači iza tokova novca. Nemamo da brkamo. Mi stalno imamo politiku ispred ekonomije. Dajte da percepiramo u glavi da... Kažemo, mi pretpostavljam da su političari ti koji su stvari postavili tako na te osnove. A oni su postavili, ali ste ih vi prihvatili. Znači, opet od nas zavisi koliko ćemo pravilno prihvatati ono što nam neko drugi servira. Da ne ostanemo dužni, vaš odgovor kao pomoćnice ministra, dakle, ta regionalizacija, da li ona znači deljenje i cepkanje države? Ne, pa to je već objašnjeno više puta da to ne znači cepkanje Srbije, naravno, da su ovlašćenja takva i da se govori upravo o nekom uskom domenu, da najbolje ljudi u regionu znaju šta je njima činiti, šta je njima dobro, oni mogu da izaberu najbolje ljude, da naprave svoje strategija, naravno država treba da napravi neki opšti zakonski okvir. Mi smo svedoci toga isto da se te i takse u lokalu mnogo razlikuju, uopšte procedure se mnogo razlikuju. Znači, neka svak... A to je država dozvolila tako? E, pa to je država je dozvolila tako, ali treba se baviti time i treba da oni postanu svesni da jednostavno time sebi, tako da kažem, nanose štetu ako... ta njihova odluka kreirala jednu nepovoljnu situaciju. Ja sad zaista u ovoj situaciji, u ovoj priči ne bih htela da politiziram, uvek se ta cela priča politizira i naravno jednostavno zašto je bitan regionalni razvoj, pa bitan je zato što smo svedoci naravno da je u Srbiji on nejednak, da ima regiona koje moramo razvijati i infrastrukture u tom regionu da bi privukli investitore, da smo da samo uz dobru infrastrukturu, puteve se koncentrišu investitori, moramo se i time baviti. Ali to se opet vraćamo na državu koja je dozvolila da regioni ne budu ravnomerno razvijeni, ali ne bismo skrenuli u političke vode. To je jedan dugačak proces, ali
pokušat ćemo da radimo na tome. Da prepeglamo to što je država pogrešila. Ne, samo ću vam kažem, i država se bavi, neko se u državi i time bavi, iskreno rečeno, da to promeni. I zašto su posticaji, recimo, za investitore, ali ne samo za strane, nego i za domaće, najveći, najviši u najnerazvijenim regionima u Srbiji. Upravo zato da bi se privuklo što više... Jel postoje i dalje povlastice za pogranična područja? Ja ne bih znala da vam to tako podelim, ali znam da su posticaji za nove investicije na osnovu razvijenosti, naravno najviše za najnerazvijenija područja. Tako ja ću samo da kažem, apropo regiona, retko ćete naći zemlju u svetu u kojoj su regioni tako dobro harmonizovani da svi zaista funkcionišu. Naprimjer, Kina. Evo, dajem vam primjer. Znači, zemlja koja je tekako ustrojila svoju ekonomsku diplomatiju. Odlično sarađujete sa Kinom, da kažemo. Tako je, mislim, Ministarstvo ekonomije Kine objavilo moju knjigu u Kini. Ja sam predstavila celu Evropu na 2008. na glavnom samitu svih ekonomista sveta, što je saista bilo ogroman kompliment mom radu i metodologiji. Ali činjenica leže u tome da danas tamo imate 5 kantona, na primjer pored Šangaja, Pekinga, Tjanđina i ostalih, ekstremno nerazvijene regione. Znači, svima nama je danas, znači, upravo zbog te globalizacije došlo, znači, do neravnomernog i neharmonizovanog razvoja regiona, upravo ta priča regionalizacije dala mogućnost ne da rascepkavamo, nego da osnažimo region koji će sutra biti nosilac tog svog razvoja, a ne da se iz jednog centra stalno diktiraju uslove, je prosto nemoguće, kažem, u periodu globalizacije da zaista toliko elemenata možete da ih harmonizujete. Tu je zaista problem i ja stalno pokušavam da kažem, mi ovde ne kritikujemo, mi dajemo konstruktivnom analizom predloge i zaboravite reč politika u ovom slučaju, jer ona zaista ovde ne čini ništa drugo, sem što treba da na vrhovnom nivou jasno i precizno funkcioniše opet u skladu sa ekonomskim ciljevima. Jer samo ekonomija donosi pare, malo pre smo pročitali poslovicu. Kad već spominjete globalizaciju, ekonomska kriza poprilično potresa Evropu i svet. Ima pune dve, tri godine. Sve ekonomije su uzdrmane. Videli smo da i članice Evropske unije su se podelile na viši i niži rang. Gde smo mi u cijeloj toj priči i šta to nama poručuje u ovom trenutku? Evo, ja ću kažem, upravo konkretno povodom projekta, mi imamo zemlju koja se zove Turska kao partner. Znači, 4 ambasade stranih zemalja, znači Izrael, Japan, Turska i Azerbejdžan su partneri ovoga projekta. Turska nije imala problema. Evo, Turska pravi svoj progres. Znači, postoje rešenja u današnjem svetu, Švajcarska također, čak ima veoma jak Švajcarac, kao što znate, iz problema oko kredita. Znači, nisu sve zemlje, ja sam inače puno prisutna i na Briselskom forumu, priču Davosa, znači sada u Azerbejdžanu na Euroazijskom ekonomskom samitu, postavlja se pitanje koliko je ova kriza... Člana borda direktora u ime cele Srbije, to je fond, Međunarodni fond za Kaspijsku i Crnomorsku oblast i zaista će mi biti čast da branim naše boje dostojno svega i inače mi nagurišu drugog čoveka ekonomije. Tako da i to je jedan od pristupa, evo zato sam i rekla, svetske ekonomske diplomatije koja treba da skrene pažnju kako usmeriti pravi kapital, onaj zdravi, ne špekulativni. Samo da se vratim po pitanju i regiona. Činjenica je da se danas govori o tome da ova kriza ipak možda nije globalna kriza. Znači, vi ne možete danas po sistemu domino efekta kad ste uvezani sa nekim da vas ne dotakne. Ali je pitanje ko je uzrokovao krizu, šta je sa dolarom, šta je sa eurom, a šta je sa nekim drugim valutama i koliko je to. Ali to je, mislim, zaista jedna i široka i duboka tema o kojoj bi vi mogli neku drugu emisiju da posvetite. A i mi, laici, jedino što nas najviše interesuje jeste hoćemo li spojiti kraj sa krajem i kako će se taj skok evra ovde kod nas na naše novčanike odraziti i kako će se otplatiti krediti. Oni koji vode državu i koji su ekonomisti, oni vode te velike bitke, a mi mali šta možemo očekivati? Pa samo da radimo i da spojimo taj kraj s krajem, mudro i dugoročno. Bar to je moj savjet. Šta vi kažete? A šta ja kažem? Da, naravno, na političarima, odnosno na vladi je da uradi maksimum što može da te sprečite posledice tog pada. Ja mislim da je vlada, naravno, jako se teško živi, razni su bili pokušaj da se nešto uradi, slede sada izbori, vidjet ćemo šta će nova vlada uraditi, neće biti ni malo lako kogod da dođe u tu situaciju. Hoćemo se to odraziti sad kad ste već to spomenuli na naše ekonomske diplomate? Pa naravno, donosioci odluka će doneti konačnu odluku šta će biti dalje u budućnosti sa tim mehanizmom. Ono što je evidentno, to je da smo mi ovim udarili jako dobar temelj,
prvenstveno u načinu rada, u standardu rada ekonomske diplomatije, koji je Srbiji naravno potreban, već imamo i rezultate i imamo neku, tako da kažem, kadrovsku bazu. Imamo ljude koji su, tako da kažem, dobro rade taj posao i koji su izabrani, na tome treba dalje graditi. Šta će biti dalje? Bilo je, kažem, situacija da je tu bilo, tako kažem, promena nadležnosti iz kog ministarstva, u kom, ali to nije ni toliko bitno. Bitno je samo da ona opstane i da dalje radi u interesu Srbije kao što i do sada radi. Mislim, jedino je to bitno, jer rezultata svakako ima, ali opet, kažem, mora se nešto, mnogo toga i u zemlji uraditi da bi njihov posao bio što uspešniji, ali nemoguće je bez njih. Koliko je nama neophodno sad to zaduženje kod Međunarodnog monetarnog fonda? Vi kao stručnjaci znate da se koplje stalno lome oko toga da li je potrebno dodatno zaduživanje ili ne, iz predostrožnosti taj kredit koji smo podigli, pa se čuju kritike da mi u svakom slučaju moramo da vraćamo kamatu, podigli ne podigli kredit. Šta kažu stručnjaci? Ja se ne bavim tim delom, tako da kažem, ekonomije, tim makrofinansijama, tako da nisam pravi sagovornik, ali sigurno ako je situacija takva, ako vi morate uzeti kredit, morate nešto i ponuditi ljudima, tako da pa ćemo ih vraćati možda u neko bolje vreme. Ali moramo sada prevazići krizu i moramo voditi računa o ljudima. Tako da ta odluka oko tome da li uzeti kredite da bi se zaista premostila ova kriza, pa ćemo ih vraćati u jedno, kažem, bolje vreme kad budemo imali zaista našu privredu koja će više proizvoditi. A šta kažu sada brojke u Ministarstvu ekonomije? Kakva nam je trenutna situacija? Ja ne bi, na šta mislite konkretno kakva kada su u pitanju zaduženja? Čuli smo da je društveni bruto proizvod pred kraj prošle godine, rekao se, stigao 2,6 i onda su svi to slavili, oni koji su znali šta to znači, a oni koji nisu znali pitali su, a zašto je to bitno da je 2,6 društveni bruto proizvod na kraju godine? Pa zato što je to znači neki napredak, neki plus u odnosu na pad koji smo imali u prethodnom periodu. To je znači znak nekog oporavka. Ja vam opet mogu reći da bez obzira na krizu mi imamo evidentiran porast izvoza relativno, naravno prethodne godine su bile manje, ali relativno je porast izvoza oko 30%. Znači imamo nove investicije, imamo u 2011. 2,1 milijardu evra investicija i tu smo lider u regionu. Znači to su ipak neki dobri rezultati. Kao što smo rekli, svako radno mesto je važno, svaka investicija, bez obzira koliko mala, znači ne moramo imati te velike gigante, vrlo su dobra i poželjna mala preduzeća i uglavnom i Zapadna Evropa i na njima počeva. Recimo iz Italije imamo preko 200 kompanija u Srbiji koje zapošljavaju oko 20.000 ljudi. To je znači veliki broj malih i svi dobro rade i to je možda još jedan model za nas, za budućnost. Vi ste htjeli nešto? Da, ja ću samo da kažem apropo, znači, nove ekonomske diplomatije kao mreže i onog sistema o kome sam govorila. Najvažniji trenutak u vašem pitanju šta će nova vlada da uradi sa time jeste da postoji jedno zlatno pravilo kada je državnost u pitanju. Znači, ovdje ne govorim o politici, govorim o državnosti, a to je princip kontinuiteta. Ako ona zaista ne shvati po principu kontinuiteta da mi moramo određene zaista zdrave segmente da zadržimo, onda ja ne znam o čemu mi pričamo. Znači, mi ne možemo da, ako ne održimo taj razvoj u kontinuitetu, ne možemo da budemo toliko atraktivni. Dolazi će stalno do onoga da mi šaljemo sliku kako mi ovdje menjamo politiku kako koja vlada dođe. Znači, to je jako pogubno po bilo koje dalje pozicioniranje, pogotovo strateško pozicioniranje, jer niko strateški neće doći raditi velike investicije koje vam se vraćaju na duži rok, da zaposli toliko količinu ljudi, da plasira svoj kapital i da mu vi posle svake 2 ili 4 godine kažete to ne bi trebalo tako nego naš sada ovako. E, zato je upravo naša, da kažem, naš apel i uopšte promocija svega ovoga krenula sada pred ovu izbornu priču, ne zbog politike ponovo podjela, upravo zbog ovog principa kontinuiteta da mi želimo kao i civilno društvo i partner iz vlade i drugih segmenata, da ukažemo na to koliko je kontinuitetom važno zadržati mrežu ekonomskih diplomata i nastaviti razvijati u pravcu kreiranja sistema. Koji su vaši sljedeći koraci? Naši sljedeći koraci su da ovu publikaciju što većem broju ljudi pokažemo i porazgovaramo sa svima njima. Mislim da su sagovornici veoma interesantni zato što su tu biti predstavnici i medija i privrede i civilnog društva. Naročito nas interesuje i stav akademske javnosti, odnosno naučnih radnika. Mislimo da je potrebno
osnovati određene specijalističke studije za ekonomsku diplomatiju, treba razvijati ovaj segment ekonomije, treba kreirati za budućnost nove, dobre diplomate u ovom ekonomskom smislu, koje će sigurno naći svoje mesto ili u kompanijama stranim, ili ovde na lokalu nekim stranim bankama, kompanijama i koji će biti sigurno mnogo korisniji i za svoju firmu i za sveukupno kad se gleda ekonomska međunarodna ekonomska politika naše zemlje. Isto mislim da treba pozvati sve da se što više umrežavaju. Mislim da civilno društvo može mnogo da pomogne. Sada su otvorene još tri komponente IPA programa od kad smo postali kandidati i civilno društvo ima obučene ljude koji veoma dobro pišu projekte za te konkurse Evropske unije. Treba pozvati i te privrednike koji imaju dobre ideje i civilno društvo da se umreže što više, da pozovu svoje partnere iz državnih institucija. To može biti zdravstvo, to može biti poljoprivreda, opseg je veliki, sad nam je sve u stvari dozvoljeno što se tiče tih konkursa i tu ja mislim da isto leži neka šansa i mogućnost. Evo, danas smo razgovarali o tim mogućnostima i izazovima i mislim da je to u budućnosti što nas čeka. Mi smo mogli još mnogo toga da kažemo, ali smo nažalost ograničeni vremenom. Dakle, nova ekonomska diplomatija, potrebni su novi ljudi koji su spremni da se uhvate u koštac sa tom novom ekonomskom diplomatijom na globalnom nivou da bismo ovu našu zemlju što bolje predstavili negde u svetu i što bolje pozicionirali, pre svega ekonomski. To je neki drugi svet, jel? Nema veze sa ovom, ako sam mogla dobar zaključak da izvučem. Politika za politiku, a ekonomija je ipak nešto od čega svi živimo. Naravno, i to nikako ne treba politizovati. Hvala puno što ste bile gošće večeras Televizije 5. Zahvaljujem se na vremenu i naravno naš poziv stoji kad god budete imali priliku i budete u Nišu. Tu smo da vas ugostimo zajedno i popričamo ponovo. Da. Hvala najviše. Hvala i vama što ste gledali još jedan Podatak plus. Vidimo se ponovo sutra u 15 do 7. Svako dobro, prijatno.